Ivana. Halo, Milice. Okej, nema veze, ćao. Ćao. A ne mogu da verujem. Stalno me zašto da idem da sad napred. Ne mogu da shvatim šta mi ide tamo tako da mi je. Bolje lepo da sedim u kući i da igram igricu. Ajmo. Ajdemo. Kako je sati? A joj! Već je 8 sati, ja kada idem u školu. Ivana, ispravo ti je novac. Ispravo ti je torbica. Hvala. Da, bilo je super. I sad, ja sam imala najteže kontrole, ali nisam napraviti da biti ljudi, ste shvatili Ivanin problem? Da, tamo igra kompjuter, uopšte mi nije jasno. Mislim da je zavisno od kompjutera. Možda. A stalno je igrala igrice, čak i kad su se vratili kući. Možda bi mogli da napravimo nešto slično kao njena igrica. A da napravimo... Poligon! Ko je sada? Šta sad rade? Ko je ovo? Sad da vidiš. Ne mogu da idem napolje. Ne mogu, žao mi je. Ne mogu, čao.